Pa pucaj s plaću, pucaj ako smiješ. Kad je čast signore Laure u pitanju, ne boji se Izet Fazlinović tvojih metaka. Stari, pa nemoj se zajebavat. Vidova muha. Sa mnom se našao igrat Švaba i Partizana. Pa taj nema šta ne bi uradio, samo da povali Lauru. Pa na sreća pa onaj kreten nije opalio. Jeste naivni. Pa kad je Buba, ova moja bubca, rekla da je ovo moja puška, znao sam da nema problema. Kako misliš? Pa fino. Znao sam da u njoj ima samo 1 metar, a ona budala već ispucala 1 u plafon. Evo. O, stari, pa ti si genije, pa ti iz praznene puške precizno pogodiš hluster. Čestitam, stari, čestitam. Koju? Onaj 1 marke Dorat.